нас није моја неделја. Gradski hor Stara Pazova učestvovaće ove nedelje na Zemunskom kulturnom letu na Gardušu, a iduće nedelje na Pazovačkom kulturnom letu. Na poziv Vlade Kanića, naš gradski hor gostuje na njegovom solističkom koncertu u subotu uveče na letnoj pozornici na Gardušu. Pa evo, došli smo ovde u posetu i sačekalo nas tako jedno fino društvo da se nama odavde ne ide uopšte. A povodom toga što ću ja da imam koncert na Gardošu 11. to je sad blizu, u subotu, u 9 sati, imaću solistički koncert, a da najavim i ovu novi CD koji je izašao sa 15 mojih pesama, pa ćemo da pevamo malo te nove i neke stare. I celo veče je moje, imam 7 tamburaša, a sad imam i 20 ovde njih u horu, tako da sam jako privilegovan i drago mi je što će da nam pomognu uz to. Gradski hor prvi put nastupa na Pazovačkom kulturnom letu u petak 17. augusta.